dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Evo jedna obiteljska fotografija. Eto, pitate se kud je, eto, idemo po ovom sunčanom vremenu. Ono se sunce nakon tu. Da. I sad ja kažem supruzi da trebamo iskoristiti danas koliko možemo, naravno. Dok malo ne bude gladan, to ćemo obići malo i baku da vidimo da treba i njoj šta pomoć. I obići malo i tako. A danas idemo kod jednog mog prijatelja, kao što smo bili jučer pričali. Međutim, mi smo dosta jako kasno kretali. Mi smo kretali negdje, je bilo 3:30, on radi sad po novome do 4 jer radi još jedan njegov uvaženi prijatelj. I onda mi smo se bili dogovarali da ćemo danas tokom dana to otići obaviti. I malo ćemo se prošetati, malo pofotkati i tako. Vidjeli ste jučer da smo imali, pa neću reći diskusiju, ali ću reći da smo imali dogovor šta će biti sa tim zahvalnicama koja je kuma udjela, kupila, šta već. E sad, ne znam, ja sam čak razmišljam, pošto smo nas troje na sveci, slika je možda stara tako godina dana, manje, nekih 11-12 mjeseci. Pa sam čak razmislio da bi to širnio print i da bi to bilo to to. Jer sada da se idemo previše gnjaviti, nema smisla. A opet da smo slikani u crkvi i to sve, niti fotograf ima gdje to odmah za izradi, ja bi možda morao nositi printer i svašta nešto, mislim, to je takak je. Pa smo se čak ja, evo, ne znam, ako se supruga slaže da čujem i nju, šta će ona reći, jesi ti za ili bi ti da još... Možemo i ovo staro sliku sam, ali se štirno, ali... Ali to... A krštenje djede, to je drugo. Pa ne znam. A znam, nezgodno je. Mislim, a ćemo sve profesu, mi bi se trebali obući robu. Negdje odlično, to bi onda trebao da. To bi onda trebao neko drugi snimat. Da. A sad ići, a ne da obomdec strgaš te sandale ili štikle kaj već šima i to i di smo onda ako gledaš, kužiš ići nešto rizikovat za jednu već slike, ne znam, mislim ja jesam za, ali već meni ono za ajde, ne probaj da. Eto, ljudek i mali nam je zaspao. Mi ćemo malo vrlo brzo za čuda Božu. Da, pa ću ga mora. Da, noće se nešto jako na sada spava. Pa da, ako da osjeća kako to vreme, ja pa da je to malo. Ajde, prdilo. Ajde, prdilo. Onda opet osjeća promjenu vremena. Pa ga je to smutilo. To je jako teška noć. Da. Od pola dva do 5:20 se budi svakih sata vremena. Da. Nije mogo nikako spavati. Nikako nije mogo spavati, sve to. Pa je si lazio s kreveta, tako da je sred dana, pa je tako. Da. I ujutro je nešto bilo, pa je... Ja sam ujutro slago videe. On je onda moj jacik bacio ga na pot. I zaspio pored radijatora i bome je spavao, ja sam mjerio, baš sam imao
sa strane na kompu, neviem, tak mi sa to zapetalo v štopericu. I 59 minúta i 30, znači oko sat vremena od spava. Još dodatnih, mislim, meni je okej da spava i to je u redu da spava. A kažem... Ja sam ga bio vidio, baš sam ga vidio, on je bio na krevetu, spustio se je i uzeo je jastuke. Pa evo, toliko je falilo do radijatora. Ja sam, kažem, imao sam štopericu na kompu s desne strane. Rekao da vidim baš koliko spava. Tako da ono. Pa da ono, tako. Ajde, spava, šta se. Ajde, šta se. To je tako, je. Ali kažem, kako već akceptirali već više puta, da malo mi smeta da kuća. Malo kuća stanje, to je jako sad... Ali znam šta ću ti ja sad reći, ajde ako već pričat ću to stanje, moj stan, Bog zna što, ali ja imam sve na jednom katu, ja imam 4 sobe, zapravo 3, ali 2 velike, ona mala, ja imam sve na jednom katu. I ti vidjela si, moja soba je 15 kvadrata, ili 18 čak. Moram vidjeti papirima. Kužiš, i ti da bubneš, recimo, k nauk, danas, sutra, i da prepoloviš tu sobu. Pa Maja je bubnula k naukom za Lunu i Petra. Od jedne velike sobe je napravila 2 male. Gdje ti unutra odmar, odmar za robu, ono za vješanje, gore ti je onaj gore vrag, kak se zove, je police, ono što mi imamo. A, ima ovaj TV na zidu, ima radni stol, krevet i to ti je sve, nemaš ti tu velike mudrovine na pravište. Tako da ono, tog stana se puno stvari da ne praviti. I to je gotovo. A od tvog stana kako god da radiš i kako god, šta god da dođe neki građevinac, projektant i nešto, ti od tog stana ne mreš dobit niš. Šta a, god... A pomeni od ono gore ne mreš. Ne, ne mreš. Ti bi trebala dignuti onaj krov, trebala bi ovo, trebala bi ono, a gledaj, cijene su skupe, to mislim ne da ne valja tvoj stan, valja, to je da nekad bilo ono za male obitelji pa okej, okay. To je bilo za ne znam, za mamu i tatu recimo, ajde i za dede i baku, oni su spavali dole, a dede i baka su spavali gore, koji kod matije šta je bilo, ali recimo nas je sad, naš će biti uskoro 4, kužeš, i to je ono. Ako ne prohle... I za jedno djete. Ha? Kažem, i za maksimalno jedno djete. Da, za jedno djete, da. Ali to je da ako izbaciš baku i dedu van. Znači. Ovdje sa svojom mamom, pa je da. Ova mama bila. Dobro, okej. Okay. Još nije bila 5 kuće. Da. Još samo tad su bili. Ali gle, nek ti se centar zarotira i vam. Ne kaže, a gdje je malom sobom? Da. Je. O tome ti je pa sad. Pa zapravo, ja mislim da se ova nije toliko za kuhanje primila, nego nije mogla vidjeti da je mali stan. Da. Nije mogla reći gdje je na ovome soba, pa je rekla kuhnja vam je njel negdje. Da. E ono, čekaj, idemo tu.
sad da izbjegnem ono veliko križanje. Znam, je stara sve dotrajala. Pa ja to jako dobro znam. Pa ja znam. Ja mislim da je nešto drugo bilo u pitanju. Da je bilo to što je skužao da maj nema sa njicom. Da. A da i gore nisam htjeli pustiti. Ali ne znam što je ona, što kaže moja mama, što ja imam s vama. Zašto ona uopće išla u njezu? Pa je, kad su rekli da ima neko dva. Da, ali što ima kod mame, mislim. Što mama ima? Meni se mama može sad zainati i reći ti sad si u braku, ja ne želim s vama imati više ništa. I ja to moram poslušati, ja ne mogu preko njega. To je... To malo centar radi velike gluposti. Da, ali nama nisam bila prisutna na centru i dala izjavu. Pa ne, ja ne kažem ništa ljubavi. Sve to štima. Ali kad gledaš, ne govorim ja sad za nas, nego ja govorim gdje je recimo velika familija. Gdje je recimo, gdje je ujak i ujna, baba i deda, pa ti mlada obitelj, sa djetetom kužiš, ja sad nam to gledam. Samo to je veliki problem što... Znaš, nije to ko nekad. Nekad su i susjedi znali pomoć. I nekad su susjedi bili jedan uz jedan. Nekad su ovako, nekad su ono... Dobro, nama se puno susjeda iz ulice potpuno dobro, ne baš kod nas, ali iz ulice da. Užiš. Ja gledam kako je bilo u Slavonu. Djed je išao pomoć ovima. Onda je djed išao kod ovih kad nije nešto imao za traktor. Pa ovo, pa ono. I mi smo se tako uvijek lijepo pomagali. Učiš? A to je sad došla nekakva druga serija ljudi i gotovo. Znaš. Tako da on... Znaš, to ti je... Ovo opet pravosti, svakom da ovdje ima pravosti za policiju. Ovo bi si mi zapasnično. Odeš službu, kom bi... Ne, ljube, a gdje si tu kad, ja tebe ne imam. Ovo sad te vidim. Ovako, nisam kadru, ne mogu zgasiti. Tako on... Ne znam, ja kažem, sve je to tako pjavno. Zato se i prave velike stavlje. Jel, obitelj, pa ja ti kažem, kad je to bilo još? To je bilo ve i osim, kad sam ja išao sa ovim jednim, što je bio mentor. Ja tu na 90 kvadrata, bar da naš četak. Da. Minimalno. Ali računaj za taj 90 kvadrata, ima svoje reži. Da. Jasno, ne kažem. Samo kažem, minimalno 30 kvadrata. Da. 4 kvadrata. Pa godom meni što će. Ali ja mislim... Ako su dvije sobe za... Recimo dvije sobe za... Računaju, ajde, kad budu dvoje djece pa u jednoj sobi. I nek bude igraonica jedna soba za... Kad su mali. Da. Za roditelje druga soba da bude. Da. Da bude veliki dnevni boravak i velika kuhnja. Da. I barem jedno 10 kvadrata WC. Da. Kupaona zapravo. Da. Da u kupaonu sve možeš strpiti, stumbati. I perlicu rublja i... Da. I sušilicu. Ali ja ne znam, meni nikako nije jasno. Sad vrtim prije tvog deda, prije tih ljudi koji su recimo bili u tim kućama. Kak su oni prali? Veš, uopće mi to nikak valba u kadu, na starinski način. Da, na Bukovaca, mislim da je na Bukovcu bila pumpa i išla sve po pumpu. I da. Taj vodotona tamo je bila i pumpa. Velika... Znaš šta sam se ja neki dan razmišljam? Kad mama kaže treba 80 cm od mene. Ja sam se razmišljam danas, sutra,
kad se kupi nova mašina, a to ti sad svugdje ide manje više, sad recimo u novim stanovima, ako nemaju mogućnost u kupovini, uzeti u kuhinu. Spoj, promijeniš pipu i tako tak trebaš promijeniti. Dolje sudoper moraš cijeli mijenjati, tak da ništa ne gubiš i metneš onako kako mi. Kao veš kuhinu da bilo. Ne veš kuhinu, nego samo mašinu ubaciti samo u našu kuhinu. A tamo gdje je veš mašina i to sve metnut nekakav odmarić, nekakav odmarić za cipele i tako ništa, a ono srušiti. Ono je odmah, ono je veliko. Jer on ne služi ničemu. I tamo gdje i tamo gdje ti je bila, tamo ugraditi nešto lijepo za, ne znam, za kužiš, odlaganje kaputa i toga. Da. Veliki garderob, da. Velik, baš ono velik. I to po mogućnosti za klidnim vratima. No, moram da vam se to planira se to prodati. Ma dobro, ja tako govorim. Ako se prodaje, pa gle, ako se prodaje, dobit ćeš na cijenu. Da. Ali računaš da ne možeš prodati dok se krov ne obnovi i dok se ne obnovi. Pa prodaje Matija. Prodaje Matija sa neobnovljenim krovom. Pa je dobio 70.000 eura. I onda je traje... Učinjerajte bila etažirana. No. Trebalo je legalizirati njihov podrum. Jer je navodno bio bespravno sagrađen. Navodno. Sad taj dio ne znam. Ali znam da kad su oni prodali kuću i kad su dobili novce, da je lik odmah otišao pod krov i srušio cijeli krov i ispod novoga gradio. I stiropar fasadu i svašta nešto. Znači. Još je Matija prodao sa svim stvarima koja je bilo za isto prižiteno. I sa kuhinom, i sa radnim storlovima. Da, to je tad se moglo proći, ali danas više manji. Ako prodaješ stan ili nešto, traže gole zidove. Ne traže. Prodaš s njima, onda kad ti odeš, kad ti predaš ključeve, boli te briga što će biti. Da, ali glupo mi je da nešto prodajemo što ti kupio bez, ono, mislim... Pa dobro, udjeli bi frižider od Mare. I to kaj je, ali kažem, gledaj sada općenite. Ne. Ja bi recimo, mislim ne želim nikome ništa, ali recimo da nemam mamu ili da je ono moj stan, a ne mamu, ja bi recimo možda uzao to prebacio u svoj stan. Znači. Tak da ono, uvijek si da. Samo naći nekakav prostor na 2-3 mjeseca, 5 mjeseci, da se to makne i dođe. A Boga mi je u kvaru smrdi nešto svi ide. I tako. Neka se dim nije vatno. Aj, sad ću stigao mi. Evo, maknite se odavde, dimi čovječ, alo, vidite da dimi, maknite se od tud. Maknite se od... A jesi ljudi upiti. Ako čovjek govori, pa daj se maknite. To je neka Istra pogoditi i ono će biti veselja. O, opet sa sebe. Pa da, nešto. Evo, da baš se osjeti onaj kod okovar. Da. Kod okvariš. Da.
Dobro, pa trak 4. Jel se u njemu nešto palilo? Pa može. Potaknuti se ja našao. Jo, ja sam išao Ivan, ja. Ali, ne, Mati sam išao. Mati. I pred samim njegovim stanom sam se zapalila klima. Aj, joj. A dim ili ga dim? Ali je, dim nije išao van nego na nas. U komora. Aj, joj. Ja zovem Matiju i rekao, čuj, ja sam dvije staničke, od tebe sad stižem i gotovo. Rekao, idem peko. Jeste, rekao, idem. Pa da on. Šta ćeš? To ti je. To ti je život. A pogotovo ta nova elektronika i to sve novo. To je tako. A najbolje mi je što znati život. A ne, a te oni moraju. Maknite se natrag, nemate šta vidjeti dimi, maknite se. Da, ne, oni svi idu. Opasno. Ono. Oče, evo, drugi ide. Neku rekao, wow, si, šta je ona velika poplava bila, šta je onaj uragan ljudi onda. Ne uragan, šta je onaj ciklona Boris donio. Ne, ima jedan zakon koji mi se ne sviđa. To ti je to u Zagrebu, recimo 24 sata i ne znam ko još to nudi. Pa da, rekao sam. Nisam još nije da... I ako pošalješ prvi kao glumiš novinara amatera, recimo, ne znam. Dobiš 500 tačkura, znam. E, da. I to je bilo par. I to su ti svi ljudi na ti nasili. Ja znam, kad sam išao u srednju školu, kad se nešto dešavalo, svi mobitele u zrak. Svi, ajmo, slikaj, ko će prvi vidan. I onda ja znao sam prigovarao, a zašto vi gradite na tuđoj nesreći svoju pamet? Pa desilo se, Bože moj. Došlo je do suda, došlo je do ovo, šta se? To ako Zetovci nešto, da je tramvaj stradao u sudar ili nešto, okej, okay, oni su vlasnici, ali šta je sad od toga? Pa neće ona Zetov graditi svoju, neće ona na nesrećima zarađivati novice. To su, ovo to kad je, ako policija objavi fotku na internetu da je danas bio sudar u Zagrebu ili nešto, to je njihova stvar. Oni su policija i oni moraju obavijestiti javno. Mi zet, mora obavijestiti građane da se nešto dogodilo. Policija je ta koja mora obavijestiti novine, oni procjenjuju to šta se mora raditi. Pa ne ja, pa nisam ja tada. Ja da sam htio to raditi, bio bi policija ili bi bio, ne znam, novinar i bio bi, ne znam. Ali ja, kažemo, isto kao što je onaj načelnik, gradonačelnik, šta je bio onaj Austrije, šta je pričao. Da, načelnik. Da pretežno mladi iz ovoga, iz pa natježnjeg i idu da. Prema. Ali nije ti to ništa, to ti je bilo koji u ovim dole Plitvičkim jezerima, kao ko će najbolji selfie napraviti. I onda kad je cura ili žena koja je već pao dolje na vodopad, je sad imaš najbolji selfie. Sad imaš najbolji selfie. Daleko od toga. Jesam kužiš, meni je to. Oho, i tu je bila neka. Ali ovo je masivo. To ljudi idu iz natiče, ono idu svi slikati, idu. Pa kad se dogodi da upadne u napojenu rijeku ili nešto, no, bez onda se pitaju šta se dogodilo. Okej, okay, ja.
ono, okej, okay, ajde ideš slikat Savu kad je nabujala pa si gore na, na ovom mostu ili nešto, ali da ja idem sad se igrat fotografa ili novinara i sad budu uz vodu hodat, to je samo minuta, sekunda, milimetar. I šta, pobere me, nikada neće mi znati za me. Uš, šta, to su neke stvari. To su neke stvari koje su meni, recimo, ne sviđa. To su novinari, to nek novinari rade. To je njihov posao. Ne, nego ovoga lupa. Šta ja imam od toga da sam sad sliko tramvaj? To je žurne službe. Da. Ono kad je bio potres u Zagrebu, ono jutro, svi išli slikat ulice, ja ono, meni nije palo na pamet. Ja kad sam oni i kad su na dnevnicima i one reklame, one slike, one snimke pokazivali kad su bilo, ja sam samo listo dalje. Kad sam god vidio tako nešto, pre listo i dalje, ja sam i na Instagramu stranica odjavljivo da to ne moram gledati. Na, na YouTube nisam bio, dobro imao sam video, pa sam sve se šibao na premijeru, nisam bio nekih tjedan dana. Uži, što je ono? To tak nešto ono, ljudima... I onda se ljuta ovako ono, a što ono? Vidim, i onda se... Da, to sad pričamo momentalno, komentiramo na temu tramvaja. Vidim se jedan tramvaj kako je... Valjda se u tramvaju nešto zapalilo ili se ne zadimilo zapravo, ili su se strašni se, nisam skušao šta je, ali osjetili smo jako smrd po onome kao da ovaj... Ma gori. Kao gori, ali nakon onog kad se vari nešto. Znači željeza da... da se stali. Da, ne znam, ali kažem ti, to, to neko, neke stvari... Ivan Prolaznik govori s tim ljudima, maknite se, čak ja mislim da je iz tramvaja rekao, vozač, maknite se. Da, maknite se da... Opasno je. Da. Ali svi ono ide, šta će se desiti? Šta će se desiti? Ja bih volio kad bi tako neko zagorivo, no tamo kad mu se kaže, pa da ga malo opecnu negdje, pa da vidiš. Onda će drugi put znati gdje mu je mjesto. Kad ti kaže ovlaštena osoba, maknite se, nemojte stajati, onda se moraš maknuti. Maknuti se 3 metra. Ako je evakuirajuća. Dobro stajao se, još nije, znači bilo u tramvaju, nije se u tramvaju ništa desilo, pa sam mogli poslati u tramvaju. Ali kod evakuacija kažu, dođu i njihovi valjda ovi koji... Ma da, tehničar, ja mislim da je samostalno ovdje otišao sad za remiju. Čekaj, ti ću vam reći. Sam... A, prijatelji, zemljite, da. Mislim da ništa strašno nije bilo kad je tramvaj, kad se tramvaj mogu kretati po 2-4 žmigavca. I niste došli... A ovaj... dobro, gas je klimu, evo. Eventualno je ili crkla klima ili nešto među vratima. A čuj, kad ima oni koji bez veze stiskaju onaj tip kolo stopi, onda ma, se vrata bez... otvaraju, zatvaraju bez veze, a nepotrebno. Znaš šta ću ti ja reći kad si već otvoriš tu temu s tramvajima? Ja, to je dobra stvar. Recimo da se tramvaj, vratom na tramvaj otvara na tvoj opoziv. I to je ok, štediš i grijanje i klimu i sve to je dobro. Ali opet u jednu ruku, neko ko ne zna, mi smo mladi pa smo profesionalni pa kužimo što treba, ali imaš ti ljudi koji ne znaju ti već. Tako da... Samo da to ostavljala sam na vozaču. Kaže, stisnula sam, a nisam stavila. Kaže, ja nisam vidio ništa na ploči. Da, da mi je označeno. Da, ono, to smo gledali.
ništa. Pa tri puta sam stiskala. Aha, ona kad... Ali gospođo, nisam vidio na ploči da, da mi je označila koja su vrata. Ajme što ljudi koji se vole svađa. Daleko su. Tu ne ništa. Nemaš ti tu kaj. Ajde, golubčić, misli. Tako da... A gdje si, ljubavi moja? Moraš to. Joj. Danas bi trebao zvati Rio. Da ne govorimo. Da ne bi bilo zadnje krenje. Da. Rio, Rio, Dinteji, Rio. I što je meni lepio? Tako ko si ja nabavim. To je autinic. Ili ovoga. Ali ovo je već malo i agresivniji po motoru. Ali ovaj je Mini Cooper, pa što ti auto goću? Injekcije samo. Ajde, odi ispred mene. Da. A jučer hodali u zimskim jakama. Pa koji smo mi da bili? Da, da. I tako ti je to sve. Ovo je normalno za ove godine. Pa je, da. I to da sad tako traje jedno 5-6-7 dana, gledaj, to je okej. Okay. Ono je ono hladno, bo... To je prelazno između 9-10-11. Da, i to sada tako ostane par dana, to je okej. Okay. Gospodin. Mi čudimo zašto mali divlje. Da. Zašto ovo, zašto ovo. Idemo u rastu zuhijem, slobodno. Te promjene vremena tako, pa nemože raditi. Ja, tamo su neke raskopali. Kaj ću se morati svala po petri. A dobro, hvala ću se moći tako probit. Pa ćemo da vidimo. A sad ćemo vidjeti kraj. Ja ne znam kaj tu sad provoda. Uopće ne znam šta je ovo struja, koji bol. E, ovo je Nepalac. Ovo je Nepalac i to zvešiče. I sad pored ovako rupetine malo ti se izmakne ruka i evo ga, hop. Da.
ja ne znam šta oni rade, kako to rade. Ajde, kraj, struju. A sad ću se sjetiti. Alo. I su se gdje god najlazimo, samo mi smo čovječe po čipiranju, ono, samo nalazimo radove. Ono, samo radove najlazimo. Majde. Jedna čekam da naš ulicu sredo. Da idem kod čovjeka, ne da ja moram paziti gornje i donje strane. Ko će me pobrati? Da. Dolaz kad smo išli prema gradu, vidim ja došli kamioni. I počne zatrpavati okno. E, sad će biti dobro ako da počne, ako nešto nije drugo, kad će ostaviti. Noć. Tako da ono. Eto, zeleno je zeleno. I ljubavi, gdje ćemo mi na bračno putovanje? Pa ne znam, mi gdje je gledao. Pa ne znam ja. Gdje bi bilo naj... Mislim se idemo na bračno putovanje, ideš Miki. Znaš kaj ću ja napraviti? Ja ću pitat velečasnog. Župnika ću ja pitat. Gdje da idemo na bračno putovanje? Ako je moguće da idemo na račun crkve. Da baš nije moguće od ovog. Znači, to bi bio najveći poklon od vas. A znam kaj će mi reći. Pa zar ti ja nisam poklon, vidiš da si dobio uslišanu molbu. Ja ću reći, malo da jednu se, ja. Tak da ono. I to ti je to, draga moja, joj kak je lijepo kad sunce sja. Uf! Odmah sam se pijem. A trebala bi danas ili sutra. A najbolje mi je svećenik kad sam mu rekao. Rekao ja sam sad podigo. Sad dolaze snimatelj i fotograf. Pa ne čudim se ja to. A nije Ognjen, stvarno lijepa slika. Stvarno, ja sam vidio njegove slike i čovjek tako dobre fotke radi da on. I drago mi je jako da je pristao. To mi je najdraže od svega. Jer on, ne znam ko bi mi to htio, kaže mi ono. A bio je ono, najbolji mi njegov razgovor. Kad je rekao, dražen Nikita ovo, pa je ovo pa, znam. I onda mi je rekao to sve. Tako da. Tako da.
to mi je ono. A sad gledam da nisu ovi dvoje pristali biti kumovi, bila bi Sandra, ali kaj onda opet s tobom? Jer ja sam išao na komplet. Kužiš ono da smo jedan i drugi, da imamo... 12 do 15, sad je 18. Tako da... Evo, možda ima nešto. Da budemo pokriveni. No. A ku ti još? Kaj ti se žuri? Ne. Da, vidiš kao ne, taj nasled. Tako. Joj, jedva čekam. Znači, prvo ulaze muzanice, onda ulazimo mi to sveće. Isuse, koja čast. Pa kaj ti nisi vesela? Ha? Ti nisi vesela, ti si ono... Nisam, zašto? Pa ne, tak si ono... Pa evo, tu ćemo da ove sreće Mika. Pa joj da. Da. Tu ćemo da ove svećenika i tu će on nas krst vjenčiti. Aha. Da. Dok se probudio. Hoćeš vodi šefa? Mm. Ej. Hvala. Pa, dobro. Da, bit će to sve super. To bi bilo sve okej. To će biti pravi. Al kažem, ja sam još, da ti budem realan, ono i vesel i... Ono. Ja mislim da ću se ja u tom životu s tobom preporoditi. Da, samo kad se maknemo sa ovom prostoru.
bit će polako. Tako da, ono, pametno ćemo. Nećemo smisliti. Makar nije ni loše živjeti samo da ono, da se ne... Ali opet kad gledaš bolje da se snu, ni da je čujemo, ni da je vidimo. Jer ono... A čuj, oni su takvi i ne mreš ti. To je tako. Šta god ti napraviš, to je... Jednostavno... Ma bitno je da smo nas dvoje složni zajedno s Malićom. Tu je baka, tu je moj ujak. Ujina. I bit će to super išće. Oni kažem da se pribjeme na to dok se ne nađe neko rješenje, pribjeme na tvoje mame i preselimo, to opet nije trajno rješenje. Pa nije, da. Trebamo naći trajno rješenje. Da. Jer mladi uvijek treba... A da mama opet ne osjeća brinju, ono kao ona ne može, ona ne bi mogla, znam. A dobro, da, to je isto. Da sam ja ostala bez neke brinje radi nje. Ali ne, ne bi ona... Da, ali ona to tako gleda. Znam, ali gledaš da osoba koja je... Dobro, s jedne strane ima i pravo. Da, ali kad gledaš... Kako bi ja čovjek bila da ti oduzmem neku brinju, A ja te prijavim to, a ti ostaneš bez nekretnine. Ne, ne bi ona ti ostala, ti ne možeš nikako ostati bez nekretnine. Zašto? Ako da? Je ni prodam. Da. Što god ti radiš, ti ne možeš ostati. Ti možeš jedino ostati tako da ju daruješ nikome ili da kažeš, čuj, ja tražim 300.000 eura, ja ti ju prodajem i to je to. Znači u prodaji nema niti ujne, niti ujaka, niti mame, niti tate, ona je kupac. Da. Samo šta će to, ta nekretnina je u jako lošem stavu. Da. To je daleko. Da. To je zapušteno i to nema, što jedino. To je tako, to... I to su stare nekretnine gdje su dimnjaci podijeljene. Znači ti dijeliš... Dimnjak sa susjedom, pa gdje to još ima? Pa gdje to još ima? Mislim da je tam nekad bila nek su pećina treba bila. A da su naknadno nadogradili dimnjak na naplet, na ovom kao zabavu. Ma ja mislim da je to nekad bilo, kažem ti, pa Bojan ne bi lago. Pa rekao mi on to. Ja mislim da su to bile iste stvari koje i moja kuća dole. Da se u jednoj je bila lažiona, i to sve, i da je to ono, znači, da je to tako. A, duža? Je. Užiš, to je, o tome se radi. Znači, to je tako kako je. To su možda bile nekakve dole ložione, pa vidiš kako je pričala Breza za svoju kuću, gdje smo mi imali apartman. To je bila nekadašnja kuhinja. Tako je možda i kod tebe, možda je taj dimnjak kroz cijelu kuću provučen i onda su recimo napravili to tako da u jednoj kući bude kuhinja, peć ili šta je tamo već bilo, i u drugoj, i da ne moraju posebno. A onda kad je to došlo, da je to onda napravljeno tako, da to zatvore, da metnu, ne znam, centralno grijanje, etažno grijanje, nebitno, i da se kuće odvoje. Da čim je tvoja mama išla sa ovom gospođom potpisati da se parcela procijepi, onda je to sve bilo jedno. Kužiš? Kužiš, o tome se radi. Ja mislim da je to to. Isto koji u mojej kući što je bila
gdje je vid. Dolje je bila večeraj, peći, sušilica, svašta nešto. Isuse, kako se ova ulica, zmrzala šta je. Treba im to opet. I tako, tako da ono, može biti da je to tako bilo. Ne mora biti, ali meni mi više da je to tako bilo. Jer da je, da nisu kuće spojene, onda bi bio recimo tvoj dimnjak, njihov dimnjak i ne bi to tako bilo kak je. A čim je to tako, ja mislim da su te dvije kuće bile zajedno, u kompletu. U jednom je možda živio taj gazda ko, a u drugom su možda sluge bile. I onda kak se to sveda, kak se to moralo uvesti reda u grad i u parcele i to sve, onda se prodavaju. Zato ti je rekla, ko ti je rekao da je se podijelili parcele. A mislim da je to i kod mene bilo tako. Da je bila sve jedna parcela i onda za vrijeme tadašnje države da su onda razdijelili parcelu, ova je jednom vlasniku, ova će se prodati ili iznimljivati, to ti je to. Tako da... Samo opet gledam, ja opet gledam kako su ti ljudi nekad, kako su nekad ti ljudi živjeli u tom svijetu. U tako malom kurčerci. Tako da on... Alam se djegu. Tak da ti je to tak bilo. A kažem, mi kad budemo imali vremena, jedan put bi mogli otići, ne znam, do državnog arhiva ili u povijest Zagreba, ali to će nam trebati, ja mislim, odvjetnik. I možemo se raspitati za moj kraj i za tvoj, ali mislim da je to 30% ovako kako ti ja pričam. Jer da nije bilo to tako, onda bi možda i kuće bila pod drugim brojevima, ne znam. Susjed je 77, ti si ne znam 79, onaj tamo je 81 i tak redan. Kuće. Jer kod mene u kvartu ti je ona bijela kuća i ona mala čistčično kućica na desno, tamo je bila nekad poslana. A tamo gdje je Luka i Marko, tamo su bili ti kraljevi i kraljice i ne znam kaj nekakvi plemići. Tak da ono. Eto ljudi, pa malo stižemo do cilja. Malo stižemo do naših cilja kaj idemo Gogi napraviti. Suprati zapravo. I tako. Ništa. Jesi dobro? Jesam. Ako nisu da stane do odmora. Dobro se. Da.
Ako nisi dobro, da stanemo, da odmorimo, da se napravi čik pauza. To ti je to. Joj, Bože. Da, joj Bože, baš. Baš i joj Bože. Večer, ona... Šta je sad? O, majku, a... Konačno da ti tu zgradu uzeli na remont. Sad koliko je ona dugačka. Znamo, treba nekakav tramvajista na električ. A, znam, da. Eto, i to je riješno. Nije strašno. A, ali dobro. Konačno da ti tu zgradu uzeli na remont, pa to je strašno da pogleda to. To niko nije šok ni od potreba. Pa nek malo mrlicu da trete. Što bi rekao onaj majstor. Da, dobro, da. Ono ima ti jedan čar Pa malo onako, samo da se zgrade poljuljaju, nije to niš strašno. Ej, tri kao se odjedno. Da, da, da malo onako. Ja, ja, ja. Moramo biti pozitivni. Evo nas ljudi iz Sili, javljamo se kada. Eto, dragi naši, mi smo gotovi sa postavljenim stakma. I... Ok, samo čekamo da se... Što je tamo? Sada ćemo vidjeti. Da li ćemo nešto malo? Da moramo da čekamo? Ako, da imam 3 eura i... Da. Imam 3 eura i... Da, 85. Vidiš ova kolica, kad se kotači pokrenu u desno, ona su gotova, ona uopće više, da ona se pokrenu. To je ono. A kaj pa se popiški, kaj? Ne znam, možda nije ništa. Ako se malo, ako je malo, samo ono, trakica napravi za zamenjena, onda ništa. Bude nije ništa. Bolje provjeriti nego da bude umro. Onda, to je daleko od toga. Da. Mi svaki sutiče spaki da ga se prispaši. Ma da, i to što kažeš. Da mogu na vrijeme preslušati mi je moćno sve mogu. Da, a sad imaš i peranje i maramo. Fakat ne, ne, hodi, ono, idu lijevo, desno, lijevo, desno.
Kanta. Ti bi veću kantu gurnuo ruku, a? Da, možeš. Balac. O, odešmo mi gore. Mm. Ću vam raditi svoj. Ja, no. Ajte, gospodin, da vas nema. Vam da. Sam. Ovo, vedi. Idemo dole. Dolje, dolje idemo mi. Ajde. Dobro. Ovo ću uzeti. Da. Maramicu mi daj, moram to samo. Mislim da se stavim. Čekaj da smaknem. Lijepo da mi se. Da se mi malo mrdnemo. Ljudi, vidimo se kasno. Koje vrijeme da vidimo? 57. Moramo i... I kao se. Ajde. Eto, eto, naš malo ti gotov. Kod idemo sad? Idemo prema... Ne, samo samo ti bi bilo. On je sad za sad dobro. Nema. Da. Što ga možda zubići zezaju. Opet će ga početi zezati i možda što ako je vare. Ako bude ili ne, ako ne. Dobro. Znači samo nižnih kamere. Samo vaćemo. Da. To je muha. A to sam ti rekao više puta, nemoj mi kamer drugu na usta. I kad se svi okomljene da ti s djetom nam tortiraš. To sam ti rekao više. A dobro. A to su ti budala. Nemaš ti tu kaj to je. Sad ću im davat samo faširane videe. Ja sam ponovio im da ne želim teror na kanalu. Sad ću dati za nagradu faširane videe. Jer to kaj oni rade, to je bezobrazno. To je bezobrazno.
Hoćete da stopa. Da, da. To je tako, to su. To su umjetnici malo ljepši. A i tak i tak, da ti budem iskren. Moram malo podignut premijere, pa onda mi je to tako sve jedno. Mogu i taj još jedan pogledati u redu. I to je to. Kako odmah vide video i odmah ga idu komentirati, odmah. To su tako... Ma ljudi se čini. Nije ruko zijedno, pa se stavlja ruko, ako se baš u domu. Da. Tako, sve mi nesmiš više ono. A sad će znaju rad imati vaše rade videa i gotovo. Pa nek se žale s petom petom. Meni bolje manje vremena ću ubiti. Ljudi koji samo gledaju negativu, ali ono, doslovce nađu ti u jetrama negativu. I sad ti pričaš o pozitivi i svem to, ali ne, oni te drmaju ono po negativi, da to svijet. To više Bog Otac nije vidio. I onda... Pa to je ono. Pa kad ono. Sad ja moram gubit vremenski. Za kompjuterom za svaki video pogled. To je ono. Dobro, za budale će biti faširani video i gotovo. Biće manja minutaža i šta se. Pa neće se ja sa budalama boriti. Do godine ukidam špice, snimat ću pod Ubravac. I gotovo. I meni tim bolje. Nis montaži ni niš, udaću flat internet i deglar. Ljudi, ovdje zatvaramo video. Idemo doma, evo idem tramvaj. I to je to. Lajkite nas, šerajte nas i to je to.